Dobro jutro, madame. Dobro jutro. I ko je naš novi prijatelj, David? Da dolazi Irena? Nema Irene. Kako bre ne? Tako što sam je uhvatila da je krala na piće. Čekaju me tamo. Pa i mene čekaj. U redu je, Maro. Sila se. Deset i ure. Ajde, gasi muziku. Okej, ja sad stvarno nemam odakle to da platim. Nam bit će ti super. Ja ću biti sigurno, ne znam za tebe. Biću i ja.